Ono što izdvaja ovu prskalicu je jedan vrlo robusan čelični ram koji je konstruisan tako da rezervar delom ulazi u ram i obezbeđuje spuštanje tačke težišta kojom se postiže velika stabilnost ove prskalice prilikom otvorenih grana. Ovde vidimo membransko-klipnu pumpu kapaciteta 280 litara koja obezbeđuje protok kompletne tečnosti u ovoj pumpi od uvlačenja tečnosti preko mešanja sa aktivnom materijom i same distribucije na prskalice. Na ovaj ram može da se postavi fiksna ruda. Kao što vidimo ovde, ova ruda se kači na donju poteznicu. Osim ove rude može da se postavi i zglobna ruda koja obezbeđuje da točkovi prskalice prate trag točkova traktora, tako da na uvratima nemamo gaženja useva. Ono što je još interesantno kod ove prskalice je to da šasija može da se postavi, u stvari osovina može da se postavi na šasiju i u varijanti sa ogibljenjem da bi što bolje apsorbovala neravnine terena. Sledeća stvar koja izdvaja ovu prskalicu je dobro konstruisani paralelogramski nosač koji u ovom slučaju obezbeđuje da krila uvek budu blizu prskalice i bez obzira na visinu podizanja krila i s time obezbeđuju maksimalnu stabilnost. Ovim putem još jednom pozivam posetioce Expo Online sajma da prate sve objave na našim društvenim mrežama i za dodatna pitanja mogu da se obrate na istaknute telefone. Još jednom veliki pozdrav!